Ko čeka, dočeka. Možda bismo na taj način mogli da počnemo ovu našu današnju priču o ski sezoni i u zemlji i u regionu, u kojoj do pre samo dva dana nismo videli sneg na stazama, bar ne onaj pravi sneg. E sad, kako je krenulo i kako je potrajalo bez padavina, nameće se to pitanje šta je sa ovom ski sezonom i da li će da propadne. Koliko je decembar i ovih prvih desetak dana januara bez snega jak udarac na sve koji su deo zimske priče, od zaposlenih u ski centrima, preko gostiju, pa do profesionalnih skijaša, o tome među nama sa mojim gostima, Dejanom Ljevnajićem. On je direktor ski centra Jahorina i javlja nam se iz upravo ski centra Jahorina. Nevana Ignjatović će takođe biti među nama, ona je naša uspešna skijašica i uživo je među nama sa Kopaonika. Ovde pored mene u studiju Đorđe Pavlov. Ako vam kažem Đorđe Kurtina, onda ćete verovatno znati o kome pričam. Naš proslavljeni maneken, ali i instruktor skijanja i pasionirani skijaš. Dobroveče, Đorđe. Hvala na gostovanju. Dobroveče, Dejane. Dobroveče, Nevena. Hvala što nam se uključujete. I sad, Dejane, najpre da vas pitam, jeste li odahnuli sad kad je počeo da pada sneg? Dobroveče vama i vašim gledalcima. Pre svega, veliki pozdrav za Đorđa i Nevenu. To su ljudi koji su puno učinili za naše skijanje i to treba poštovati. Jesmo malo odahnuli, naravno. Palo je 7 cm snega, radnici Olimpijskog centra Jahorina radili su, dežurali unazad 10 dana, kad god je bilo uslova da možemo da pravimo veštački sneg. Pravili smo zalihe i evo danas smo pustili u pogon ski lift Poljice i skijalo se danas na Jahorini. Da pojasnim ljudima, da bi mi proizvodili veštački sneg, neophodna je temperatura na stazama -3 i niža i da nema vlažnosti vazduha. Nikako doći do te temperature, evo, da kažem, unazad mesec dana susrećemo se sa tim izazovom visokih temperatura, ne samo mi, nego čitav region. Imamo mi, Jahorina je jedina koja u ovom regionu ima i sistem Snow Factory. Zahvaljujući njemu se skija na poligonu Poljice, jer taj sistem proizvodi sneg i na temperaturama od +10, ali nema dovoljan kapacitet da pokrije i sve staze. Na stazama je drugi sistem koji radi na -3 niže. Vaša tema je ozbiljna po meni sa aspekta, jer od rada Olimpijskog centra zavise svi ugostitelji, svi hotelijeri, svi radnici ski škola, svi rentali, taksisti, jedan veliki zamajac privrede pokreće Olimpijski centar Jahorina i upravo zbog tih ljudi se mi maksimalno trudimo, jer oni su ljudi koji su isto spremali za ovu sezonu, već ukalkulisali te prihode, pripremili se, ali evo, uslovi su takvi da još uvek ne rade sve staze na Jahorinu. Da, Nevena, hajde da vidimo kako je na Kopaoniku. Je li ima snega? Je li počeo da pada? Je li rade neke staze? Je li rade sve staze? Dobroveče, pre svega vama, Majo, i veliki pozdrav za Đorđe i za Nevena. Nisam ih dugo videla, ali baš mi je drago, iskreno nisam i znala da ćemo biti svi zajedno u emisiji kod vas. Trenutno stanje na kopu je onako prilično dobro, ja tako moram da kažem. Ima nekih 25 cm novog snega, prirodnog, i topovi konstantno rade već, ja mislim, dva dana od kad su krenule ove konkretnije zime. Tako da je situacija iz dana u dan bolje i šire se kapaciteti svakako. Za sad mislim da danas su otvorili 5. stazu i neke informacije koje sam danas dobila je da je danas bilo negde oko 5600 skijaša, što je onako prilično konkretan broj i za, da kažem, za normalno kada rade i više žičara nego što sada trenutno. Da, sad vi kažete 25 cm, Dejan kaže kod nas samo 7, a Đorđe, da vas pitam, pa otkud vi u Beogradu, evo, počelo je skijanje, krenulo je? Pa ja sam spreman, čak sam deo potrebnih stvari za sezonu prebacio na Kopaonik, međutim, nema dovoljno snega, nema dovoljno posla, prevelike su gužve, ti 5000 skijaša koji su danas skijali su na 3-4 staze. To nije opšte prijatno za nervni sistem i ni za šta. Inače, ja računam će pasti taj sneg na Kopaoniku, ne bi li oživeo Kopaonik, ne bi li oživelo skijanje to na Kopaoniku, što je reče gospodin Ljevajić. Ugostitelji, hotelijeri, sve prateće službe su spremne za sezonu.
To su veliki početni troškovi. Ako od skijanja, odnosno od sezone, ne bude ništa ili ako bude počela za 25 mjesec dana, to je mnogo loše. Inače, skijaška sezona na Kopaoniku počinje 8. Sad bi, znači, već imamo skoro, ako je danas je 13. 12. Da, znači, mjesec dana se tamo ne radi kako treba. To je velika šteta. Da, da. E sad, Dejane, vi nam kažete koliko ovo pravi probleme celom sistemu. Evo sad smo od Đorđa čuli generalno kada bi sezona trebalo da počne. Vi ste je već otvorili, nego nikako da krene sa onim konkretnim kad je skijanje u pitanju. Šta je ono što bi za vas moglo, mislim za vas, naravno kada kažem za vas, za ceo centar Jahorina, šta je ono što bi moglo da izvuče situaciju? A vidite, turistička ponuda se zasniva i glavni razlog zašto gosti dolaze tokom zime jeste skijanje. Svaka planina, pa i Olimpijski centar Jahorina, trudi se da to nadomesti kroz koncerte, određene zabavne događaje. Kod nas radi panoramska vožnja gondolom svaki dan. U našem olimpijskom baru se skoro svaki drugi dan održava koncert svih poznatih regionalnih izvođača. Mogu da najavim da u narednih par dana će biti Toni Cetinski, Aleksandra Mladenović, Adili, Amadeus Band, da sad ne nabram, bit će preko 40 koncerata u baru, ali glavni razlog je zašto ljudi dolaze je skijanje i definitivno mi se susrećemo sa tim da veliki broj ljudi otkazuje boravak na planini. Neki ljudi bukiraju, dođu, šetaju, ali ja mislim da tokom zime planine mogu da daju dobru alternativu šetnjom, hoteli ako imaju neki dobar spa, neki sportski turizam da organizujemo, da pravimo hale za pripreme sportista, na taj način da damo neku alternativu, ali po meni, ja sam skijaš, znate, i meni je skijanje nezamenjivo, ja na planinu idem isključivo da skijam, ali nisam merodavan. Da, evo da pitam ja i Đorđe šta on misli. Mislim, malo je reći skijaš, je li strastveni skijaš, da, i ski instruktor i tako decenijama. Ja sam zavisnik skijaša. Je li vama nešto može da zameni skijanje kada dođete na planinu i nema snega? Ne. Ne, sve to, te šetnje, te kafane, ti noćni programi, sve to samo utešna nagrada. Za mene i za većinu ljudi koji skijaju. Ima ljudi koji dođu na planinu baš da bi šetali i išli po kafanama. Ja ne. Ja i većina skijaša, većina gosti u skijaških centara idu da bi skijali, a onda malo odu ovde, malo odu onda i to je fantastično što i Kopaonik i Jahorina, koje su dve divne planine, pružaju i tu vrstu, da kažem, mogućnosti da se čovjek malo relaksira i tako dalje. Ali skijanje je to zašto mi idemo svi na planinu. Da, da, dobro. Nevena, hajde da malo popričamo i o tom profesionalnom vašem delu. Dakle, koliko vas u vašoj karijeri, s obzirom na to da ste profesionalna skijašica, zaustave ovakvi momenti i ti trenuci u kojima je teško i trenirati i vežbati? Dakle, koliko profesionalno na vas ovakva situacija utiče? Da, pa ja moram malo da se nadovežem na tu priču. Ja generalno sam boravak na planini mi je smisao generalno života i volim da budem tu kako god daje. A moram da vam kažem da je moj brat trenutno u Austriji, radi za finsku reprezentaciju i čak mi je pre par dana poslao sa svetskog kupa u Adelbodenu, koji se održao za muškarce, snimak koji je po meni bio fascinantan. Dakle, hoću kažem da nije samo kod nas ovako. Svuda širom Evrope. U Austriji su zelene, da, gledali smo te snimke, to je strašno. Da, da, bukvalno su helikopterom su dovozili snijeg na stazu da bi se svetski kup održao, tako da je samo jedna onako bela pruga bila. I u tom smislu vrlo, vrlo jedno oskudno leto što se tiče snijega, vrlo je bilo teško pronaći mesto za trening ovog leta. Ja zbog nekih svojih i povreda i stvari generalno koje su se izdešavale u karijeri, negde sam trenutno na prekretnici i mislim, što se mene tiče, onako ispunjena sam, četvorostruki olimpijac. Prosto, bila je želja da završim karijeru sa svetskim prvenstvom sad u februaru, tako da, eto, tu sam trenutno i kažem vam, vrlo je teško svakako i za nas kada snega nema. Ne sumnjam uopšte da je tako. E sad, Dejane,
Kako se ponašaju vaši gosti kada, kažete, ljudi otkazuju rezervacije? Međutim, da li ima i tih želja da im ponudite eventualno da im zamenite boravak za možda februar kada će biti više snega? Barem se nadamo da će na planinama biti više snega. I da li ste vi u mogućnosti uopšte da i takvim zahtjevima izađete u susret? Što se tiče ski pasa, svima izlazimo u susret, to se podrazumeva. Znate kako je ovaj posao, radim 16 godina i ono što duže radim, sve sam više ponosan i čast mi je da radim za ljude koje smatram skijašima. To je jedna posebna grupa ljudi i koja je u svakom smislu, od kulturološkog, edukativnog, u vrhu u svakom društvu, i sa skijašima treba biti samo iskren. Treba im davati pravovremenu informaciju, trebamo im reći nema snega, nema snega. Najgore opcija je da kažemo ima snega, rade staze, pa ljudi dođu i nema. Znači, treba komunicirati svakodnevno, izveštavati tačno ljude onako kako jeste, a mi na Jahorini ćemo uvek dati svoj maksimum. Ljudi znaju šta je naš maksimum, nešto mi možemo, nešto ne možemo. U ovim okolnostima mi ne možemo više i to smo preneli skijašima. I ono kako ja vidim ovu zimu, u narednih 10 dana po prognozi ja ne vidim ni dalje neke velike padavine, ni dalje neki dobar pravi ambijent da će da se napravi, ali evo, mi se trudimo, naše jezero puno vode, 70.000 kubike vode imamo u jezeru, gradimo novo jezero, 30.000 kubika, ulažemo velika sredstva u infrastrukturu da bismo dobro pripremili pre svega staze. Staze su najvažnija stvar za skijaša, da je dobro pripremljena, dobro upravljanje stazama, instalacijama. I kažem, ova sezona je po meni izuzetno specifična, ali opet možda možemo iz nje da izvučemo neke pouke. Mislim da nas priroda opominje da više moramo da poštujemo prirodu i da više moramo da podignemo ekološku svest i da više vodimo odgovornosti prema prirodi. Da, pa to je neosporno. Sad, Đorđe, pošto kažete ono, zavisnik i to već decenijima, jesu se dešavale ovakve sezone ranije? Ili mi govorimo zaista o globalnom otopljavanju? Na Koponiku ja ne mogu da se setim da se ovako nešto desilo poslednjih, ne znam, 20-30 godina. Na Jahorini je to bilo pre jedno deseta godine ista ili slična situacija. Čak je bilo mnogo lošije zato što nisu imali opremu i nisu imali gospodina Ljevajića za direktora koji je to kako god oživeo. Ja sam tamo bio šetao, nije bilo snega za grudvu i sve je bilo mrtvo i bila je katastrofa. Ja se nadam da će te padavine krenu što ranije i da se ovakva situacija, ne znam, neće ponoviti narednih 10 godina. Ali da vas pitam, koliko vas brine, evo ja sam videla prognoze i jednog našeg klimatologa, meteorologa, koji kaže, pamtit ćemo mi ovakve zime kao možda najhladnije u narednom periodu. Mislim, naravno da to ljudi ne žele. Ne želimo iz mnogih razloga. Ne želimo ni zbog ovih ludih virusa koje imamo. Ali jel vas brine to da se neke stvari nepovratno menjaju? Naravno da me brine, ali ja mislim da je to ipak samo jedno od mišljenja, bez obzira na autoritet tog gospodina, da postoji neka mišljenja koje sam ja negde čuo ili čitao, koji kažu da će se vratiti te zime sa puno padavina na ove prostore i ja hoću da verujem u te prognoze. Da, to ciljate gde ćete verovati. E sad, Nevena, je li ima smisla da u ovim trenucima pričamo o ski biznis ligi? Apsolutno ima, s obzirom da moj plan i logistika, mislim, te staze su generalno radile od prvog dana na kopu, tako da se ja apsolutno na jednom trenutku nisam brinula za to. Sad apsolutno šire staze i plan trka koji ćemo mi organizovati u noćnim terminima, tako da apsolutno se ne brinem. Da, znači biće sve po planu. Tako je, biće, jeste, sve po planu. Posljednji vikend januara je prvi takmičarski vikend. E, pa dobro, biće valjda i malo snega, pa da to sve protekne kako treba. A Dene, među vremenu, sutra proslava Srpske nove godine, ja verujem da u ovim programima koje ste nam pomenuli se nešto posebno planira i za sutra večer. Tako je. Kod nas Jahorina, kažem, pored dobrog skijanja, nudi dobru zabavu. Napomenuo bih da će, pošto smo mi od skora preuzeli upravljanje Andrić gradom, u Andrić gradu će biti sutra uveče koncert OK Band i Marija Šerifović, i pozivam sve ljude da dođu da uživaju u odličnoj muzici.
na Jahorini u našem Olimp baru bit će Aleksandra Mladenović. Već vlada ogromno interesovanje, sve je bukirano, ali ja bih iskoristio priliku što se tiče skijanja, da napomenem da recimo osobe kao Nevena treba da budu što više zastupljeni u medijima, da budu dobar primer deci, da sledeći njen primer počnu da se bave tim sportom, a mi kao društveno odgovorno preduzeće Olimpijski centar Jahorina pokrećemo nekoliko akcija da vratimo decu na planinu. Zašto? Jer na svetskom nivou svake godine opada broj skijaša za 4% i glavni razlog je to što su deca sve više na kompjuteru, na mobilnim telefonima, na igricama i udaljila su se od prirode. I jednostavno mi delimo 4000 sezonskih ski pasiva gratis deci iz istočnog Sarajeva i to nije bilo dovoljno po mom mišljenju, pa smo pokrenuli akciju na profilu Dejan Ljevnajić, 1000 skija za našu decu, 1000 kaciga za našu decu, da i to poklonimo deci, da im izazovemo osmeh i da ih vratimo. Jer zašto? Skijanje je skup sport, a sa ove pozicije želim da doprinesem da to nije privilegija samo onih koji imaju novac, nego moramo biti odgovorniji. Ja pričam sa aspekta Jahorine. Na Jahorini se sad trenutno puno gradi i postali smo možda destinacija broj 1 za ulaganje, ali zalažem se za to da ovde se izgradi jedan dom, jedan običan dom, kako smo svi počeli da skijamo, gde bi deca mogla da prenoći po ceni od 10 maraka. Tako da približimo skijanje što više ljudima koji žele da se bave ovim sportom, odnosno deci koja žele da skijaju, a nemaju dovoljno sredstava. Mislim da u ovoj oblasti moramo više biti prisutni u medijima, pričati o benefitima skijanja, kako bi decu vratili preko skijanja u samu prirodu od koje su udaljili, kako bi stekle zdrave navike, a kako bismo i stvorili nove skijaše, jer nekad postavim sam sebi pitanje kome mi sve ovo gradimo, jer procentualno gledajući u Srbiji 2% populacije skija, u Bosni i Hercegovini 5%, ali to je i dalje izuzetno malo za naše dobro, područje. Dobro, da, ta cena skijanja, generalno skijanje kao odmor za porodicu posebno, to uvek nekako jeste skupo. A je li tačno, Đorđe, da ste vi počeli tek u 30. da skijate? Ja sam počeo da skijem u 31. godine. Tačno, znači jeste. I drugog dana, kako sam izašao na stazu kao početnik, onako, jedva sam hodao, padali mi skije levo desno, ja sam se primio, ja sam drugog dana postao zavisnik. Aha. I kažem, to važi za sve. Ako sam ja u 31. godini počeo skijam i postao učitelj skijanja, znači može svako. Samo ako želi i ako voli. Ako ne želi, ne voli, ne vredi. Nema a šta ste vi osetili? Generalno, evo, ideja nam sve vreme govori skijaši, govori pravi skijaši, govori koliko poštuje tu jednu grupu ljudi zaljubljenih u skijanje. Šta je to što vi doživite na skijama što ne možete negde drugo? Skijanje je vrlo kompleksan sport. Znači, imamo jednu fizičku aktivnost koja može biti i laka i teška. Mi doziramo kakvu aktivnost. Biramo staze gde ćemo da vozimo, biramo način na koji ćemo da vozimo. I sad, vi imate ljude koji stanu na skije treći dan, četvrti dan, idu niz crnu stazu, nekako se spuste, prežive, uznoju lica svog i kažu ja sam to vozio. Nije ovo za mene, jel? Ne, ja sam to vozio, hvale se. Ja sam protiv tog pristupa. Znači, postoje blaže staze. Na tim blažim stazama uvežbava se lepa tehnika. Ja doživim orgazmičko zadovoljstvo kad uradim deonicu od 50 metara kad su mi zavoji savršeni. Ja ne mogu da opišem. Ja stanem i uzdišem i kažem, jao, Đorđe, kakav si ti majstor. Ne uspe to meni uvek, moram priznam. Ali to je to, znači, kad se to uradi jedan put, dva put, tri put. Znači, uopšte više ja nemam ni želju da se sunovraćujem u neke ponore od skijaških staza, jer hoću da uživam. Znači, skijanje mora da bude uživanje. Skijanje je, znači, zadovoljstvo gde vi u svakom trenutku morate da kontrolišete sve brzinu što se dešava i da uživate. Da li skijali stari način, da li skijali novi način, da li skijali ovako, samo je tu važno uživanje. Su vas angažovali za nekog promotera, bilo Jahorine, bilo Kopaonika, jer pa, ovo kako vi pričate o skijanju, evo ja bi sad krenula. Pa nisu, ja ako me angažuju, ja bih to rado radio. Tu sam ja. Ne, hoću da kažem, danas je mnogo lakše naučiti se skijanje nego nekad kad sam ja počinjao. Dobro, skije su drugačije, naravno. Lakše, kraće, više slušaju, nije potreban
toliki fizički napor i pritisak da bi skija skrenula. Ovo, da, i vi uživate. Znači, ja tvrdim da mi učitelji skijanja, posebno mi iz moje škole Snow Stars Team na Kopaoniku, možemo svakog do 60 godina da naučimo da vozi za 7 dana 85% staza na Kopaoniku, bez ikakvih problema. Ove godine, iduće godine 100% staza. Hvala puno. Hvala, Đorđe. Hvala, Dejane. Hvala, Nevena. Vama želim sneg. Đorđe, vama želim sneg. Očigledno da je to najvažnija želja za kraj ovog razgovora. Hvala puno što ste bili naši gosti. Hvala. Pozdrav.